dragi loto igrači i poštovani gledaoci, dobroveče, dobrodošli na 76. sastanak sa srećom. Moje ime je Marina Matijević. U ovom mesecu dobili smo dugo čekanog Loto Plus milionera, a ja vam želim od srca da bude još dobitnik. Možda večeras, a možda u nekom od narednih kola. Loto premija se polako bliži milionu. Trenutno iznosi 800.000 evra. Imamo i Joker igru, to je sada dobitak 400.000 evra. I naravno Loto Plus sedmica 10 miliona dinara. Loto 7/39 je prva igra, pa da pogledamo ukupnu uplatu. Toliko od nas u ovom 76. kolu. Budite sa nama i naredne sedmice, utorak i petak. Igrajte sve tri igre Loto, Loto Plus i Joker i povećajte svoje šanse za dobitak. Podsećam vas da Loto možete igrati i online do 4 kola unapred. Više informacija o vašoj omiljenoj igri na sreću na našem sajtu.